Dobroveče, pozdrav svima iz Dohe. Dobroveče, Srđane. Ma šta ima biti dobro večeras? Ćao, Aco. Završila se naša katarska avantura, a? Agonija. E, više agonije, da. Katarska agonija koju bi večeras, odmah da kažem unaprijed, prvo za sve ono što sam pričao prethodni dana i dalje stojim iza toga, i dalje stojim za to, izvinjavam se svima koje sam možda naveo na pogrešan put, još se više izvinjavam svima ako iko na moje reči uplatio nešto na kladionicu, zbog toga zaista se izvinjavam, prvi ja sam uplatio na naše, ali dobro. Drugo, večeras i ako izađe iz mene, izaći će i bes, i srdžba, i razočarenje, ali odmah na početku, ako krenemo da analiziramo, a hoćemo, ja bih prvo da razdvojimo ono što se dešavalo u kvalifikacijama i ono što se dešavalo u ovih 15 dana u Kataru i Bahreinu. To su dve stvari koje ne mogu da se vezuju, koje nemaju veze jedna s drugom i ja ne znam, ja ne mogu da verujem da Pixi ni večeras nije rekao jednu reč samo kritike, da i večeras se pozivao da neki, da većina igrača nije bila spremna i zaista, ako krenemo da analiziramo, da se odvoje te dve stvari. On je uradio u kvalifikacijama i u Ligi Nacije jednu dobru stvar, ali ovo što je radio na svetskom prvenstvu, kao da je namerno hteo sve ovo da se deša. Eto, tako. Znači, ti si pomenuo pre neku noć da se čini da se sve ovo radi namerno i meni se večeras definitivno, posle svega što je uradio večeras, učinilo kao da sve to ide namerno da se radi. Ne znam. Ja sam u suštini i dalje bez reči, što se kaže. Ma ne znam. Ne znam dakle da evo, počne. Kaže, evo ja ću početi. Aj. Punki ili panki ili ne znam kako se to izgovara. Kaže, Bog lopte nas ipak izdao. Da, Bog lopte nas izdao. Izgleda da ova zemaljska pravda ipak ne postoji. I zbog svega onoga kako su se ti momčići koji su rođeni tu dole na jugu Srbije ponašali i na sve ono što su oni pričali da neće biti provokacije i svega tvog dvoličnog ponašanja, ali neću sad o tome da pominjem. Pominjem našu igru u odbrani. Naša igra u odbrani je nešto što na ovom nivou takmičenja ne može tako da ide. I definitivno na ovom nivou takmičenja to ne može. Ta tri igrača pozadi su se izlomila, ta tri momka su izginula pozadi, a efekat je ne nula, nego minus koliko smo primili, 3, 6, 8 golova, minus 8. A oni su se izlomili, oni su ostavili srce na terenu, par puta sa kamera je snimila i Milenkovića kako viče na Živkovića, i Kalabuka Pavlovića koji hoće da izgine više, koji ne zna više gde će kuće da gura, kuće da upire. Očigledno ta odbrana na ovom nivou takmičenja ne može da funkcioniše, i tu odbranu niko na ovom svetu nije igrao se mi. I to nam se obilo o glavu. Drugo, katastrofalan učinak selektora. Katastrofalan učinak selektora. Ja nisam hteo da potenciram u prve dvije utakmice, reći evo ga Mrači, evo ga ovo, zaćuto sam na njegovu, ali i večeras je pokazao u trenutku kad je trebalo da nagazimo, kad je trebalo možda da se odlepimo na dva razlike, on je odveo utakmicu u pogrešan tok. A da ne govorim sa izmenama svim, u poslednjih pola sata gde smo otupili oštricu napada i svega. Evo ja samo se osvrnem na ovo što pričaju ljudi, ovaj penal, navodim da Mitrov, navodno je bilo tu igranje rukom i tako dalje, sve je to totalno deplasirano, kao prvo taj penal, mislim ne znam zašto se ljudi hvataju za to. Penal je, što bi rekao pokojni Bujani Boško, penal je kad sudija svira, to pod jedan, a drugo, da, a drugo, ako ćemo se hvatamo za tu slamku nekog penala lažnog ili pravog, nebitno, ali u svakom slučaju nesviranog, to je odlika onih malih ljudi, malih reprezentacija koje se vataju za tako neke kalimero, ko zna, ovi stariji znaju kalimera, koji stalno ide i viče nepravda, nepravda, a ništa sam ne zna da uradi. Da ispravi to. Da ispravi svoje nedostatke, a ne
da ide okolo i da viče da je sve drugo nepravda. Tako da od toga nema ništa po meni i time je ta priča o tom penalu završena. Ovo isto za Džaku, naravno, to, ali to šta nas briga sad, da će on biti kažen ili neće biti kažen, mi stvarno nemamo ništa od toga uopšte. Niti me interesuje da će biti kažen ili neće biti kažen. Ma ja ne kažem ti, mnogo sam razočaran, mnogo sam prazan, znači ako sam posle prve dve utakmice stalno nešto razmišljao, ajde, okrenut će se, okrenut će se, okrenut će se, ali izgleda da mi stvarno nismo zaslužili da se to okrenu. Da odnos pre svega selektora, pre svega njegovo vođenje ekipe, ti se sećaš, u košarci si možda duže nego u futbalu. Stalno su za Duška Vujoševića pričali, on ne zna da vodi ekipu, on ne zna da vodi ekipu, zna da napravi igrače, ne zna da vodi ekipu. E ja sam sad na svetskom prvenstvu video da Pixi ne zna da vodi ekipu. On ne zna da vodi ekipu. Da li je to problem što nema ekipu oko sebe koja bi ga usmerila ka pravom? Drugo, Pixi nije fair u izjavama posle utakmice. On je trebao večeras prvoj rečenici da kaže: nacio, Srbijo, ja sam krivac što se ovako opraštamo svetskog prvenstva. Ja sam krivac u tome. Ne možeš ti da kažeš da si imao problem s povredama, čoveče. Pa ako su ti došli na prozivku igrači s povredama, postoji lekarska ekipa. Sedi s njima 4 dana, neka ih sve pregleda, neka ih pošalju na magnetnu rezonancu. Ne možeš. Doviđenja, prijatno. Zovi ko može. Pa neka se taj zove Pešić, neka se zove Joveljić, neka se zove Urošević, neka se zove ne znam nija ko. Nastasić, ovaj, onaj, ali reci ovima što ne mogu, momci, hvala vam, dobit ćete nacionalnu penziju, dobar sam sa predsednikom, predsednik mi je dao orden i idemo dalje. Ali da ga ti nagradiš da ide tamo, pa da onda kažeš da posle 3 utakmice nismo mogli igrati, pa nemo me zafrkava. Zato što on je apsolutni krivac. Apsolutni krivac je Pixi. Jer ne može on sad, ko je drugi krivac? Drugi krivac možemo da pričamo da je čovek koji je igrao štopera u osrednjoj ekipi, koji je bio osrednji štoper, koji je nadmudrio 5. zvezdu na zvezdu van terena. Možemo i o tome pričati, ali to nema veze s onim što su oni pokazali na terenu. Ja sam apsolutno svestan odakle su vetrovi duvali i koga je poslao tamo da remeti sve i ko je sve došao u hotel i sve ono. Ali ne može da kaže posle svega nije imao igrače. On je za te igrače, kad ih je doveo prvi dan u Staru Pazaru, trebao da prođe, odvedite ih na VMA gde se sve može proveriti, jesi li spreman, nisi. Odvedi ga u trošku saveza na tribine i neka daje podršku. Jeste. A ne posle svih utakmica, sad imali smo povređene, imali smo nespremne. Pa ko ih je doveo? Nismo ih ti i ja doveli tamo da igre. Sve tač. I video si Martinezu šta su u Belgiji dogodilo. I on je odveo jednoga nespremnog, jednoga pod povredama i ubacio ga u ključnu utakmicu i taj ga je prodao. Jeste. Znači, sve što je mogao promaši, promaši. Sve. A slično je bilo i sa Mitrom protiv kameru. Imamo neke izjave kod nas ko je gledao u live čisto da zna, pa eto pogledajte koga bude interesovalo, radili smo to odande. Evo samo da se javi Nemanji odavde, velikom drugaru koji nas je i gostio još tamo za žreb i evo i tokom svih ovih dana ovde. To je ono što ti kažem. Mi moramo odvojiti dve stvari. Moramo odvojiti to što je bilo u kvalifikacijama i poslije u toj Ligi nacija, Ligi bez briga, koju pola tih evropskih reprezentacija koristi da razigra neke momke i da vidi kako će se oni ponašati. Ali druga je stvar što odvoji to očigledno, Pixi nije zreo za turnijski način takmičenja. Lako je
u njegovoj postavci igre verovatno dovesti u kvalifikacije. Mi imaš dve utakmice, jedna je s lakšim rivalom, jedna je s težim rivalom i onda tu u te dve utakmice kombinovati. A ovo već kad dovedeš ekipu tamo, to je već druga stvar. I meni je žao što sad ništa, sad je opet vraćen i sedam koraka nazad, sad opet iz početka. Sa kim i sa čim, nemam pojma. Ali simptomatično je sad je simptomatično da dva velika takmičenja u dva različita sporta u kojima se najviše ložimo, moramo reći, u košarci i u fudbalu, dva glavna krivca po meni su to i ti znaš, ti si bio na oba takmičenja bolje nego ja. Na oba takmičenja su selektori po meni veliki krivci. Veliki krivci. A oba su otišla na takmičenje kao narodni heroji s ordenima. Jeste. Ali to je ono što sam ja mislim ovo konkretno za utakmicu sa Švajcarskom. Ja sam si već pričao to kako me brine Jakin, zato što mislim da ima mnogo zgledniji stručni štab, da bolje čita našu igru, da mi smo igrali ono što smo igrali do sada, ovaj 3-5-2, odnosno eto, ovo da sa dva napadača, to smo već igrali, i oni su nas jednostavno pročitali, spremili su svoju igru za to, a mi nismo imali nikakav odgovor, niti smo imali mogućnost da nešto promenimo tu, niti smo znali kako da odgovorimo na te njihove podore. Uglavnom su išli preko naše leve strane, očigledno su tu videli rupu. Kostić znamo da nije dovoljno spreman da im pomogao nazad. Pavlović se trudio, ali je bilo problema. Onda imate i Veljković u sredini koji, gde su išle te lopte sa leve strane, pa je tu je neko uvek kasnije. Ali to je, ja mislim, sve prouzrokovano ovim što ti kažeš, naravno, Srki. Vođenjem utakmice Stojkovića, način na koji on vodi sve utakmice, a onda posle, Boga mi, evo danas ponovo je izmena. Znači, kad su Tadić i Sergej izašli napolje, naše igre su u principu, ne mogu kažem se raspala, nije se raspala, nego je ostala bez ikakve udarne igle ili bilo čega. Drugo, meni je totalno nerezonsko vađenje Vlahovića iz igre. Nisam imao ništa protiv uvođenja Jovića, naprotiv, ja sam čak ga ispominjao stalno i govorio kako, ako je Mitar nespreman, onda treba da igra Jović, jer nemamo drugog napadača, osim Vlahovića, naravno. Znači, da igraju njih dvojica. Videli smo danas ponovo da Mitrović nije spreman i da ne može da izdrži ni dugo da izdrži taj tempo, niti da ima tu ubojitost koju inače ima. Danas je mnogo duela izgubio. I onda ne vidim uopšte logiku vađenja Vlahovića da bi Mitra ostavio na terenu. To kao neke, ok, možda stare zasluge ili se nadaš kao takav je igrač. U smislu toliku klasu ima pa da može, što kažu, jednim potezom da reši utakmicu bez obzira kada i kako, ali ne. Ali ne, vidio sam da je posao pokušao ovo sa vađenjem Živkovića, ponovo ubacivanje Radonjića. Radonjić je uspio da uputi, ako se ne vrame, jedan centar šut, to je to. I mogli smo primiti još jedan gol kada je on kaskao nazad u odbranu. A vidio si prvih 40 sekundi, dva mrtva zicera u 3 sekunde. Zato što su nas ovdje pročitali, to je isto bilo sa naše leve strane. Šokantan. Ja zaista,
majke mi mile, kad postavljaš utakmicu, onda očekuješ da protivnik tebe skenira, da protivnik te do tančina vidi kako ćeš da igraš. I onda u svemu tome valjda osjetiš potrebu da ti toga protivnika nečim iznenadiš. A mi smo izgleda u svim ovim utakmicama iznenađivali sami sebe, ne protivnik. Da, nego su nas protivnici iznenađivali to kako su nas čitali i šta su oni spremili. Jer mi u 26 igrača koje je odveo na svetskom prvenstvu, Pixi je imao jednog jedinog klasičnog beka, Mladenović. Jeste. Nije imao klasičnog desnog beka na raspolaganju. Znači, a video je, poslije možda već utakmice s Brazilom, gde je možda generički problem u ta tri pozadnje. Nešto su ta tri loša, nego što ne može to proći na tom nivou fudbala. Ma ne, na ovom nivou svetskog prvenstva. Videli smo to danas. Videli smo u stvari sve tri utakmice da to ne može da prođe na ovom nivou i da nam to definitivno pravi problem. Ali slepo se držati toga kad ti vidiš da već to ne ide i ostajati pri tome i ne menjati ništa, to je onda su, ali to je surova škola, mislim. Šteta, sve je lepo počelo, mislim, danas, onako dobro raspoloženje, mnogo ljudi se okupilo, bili smo tamo u hotelu kod reprezentacije, možda su neki od vas i videli te snimke, postavljali smo ih onako tokom dana, s vremena na vreme, kako je dan odmicao, i stvarno je bilo super i druženje, i puno ljudi je došlo, onako jedna lepa uvertira, na kraju smo čak i istarali igrače napolje na terase, kako kažem, pesmom, pozivima, muzikom i sve, i delovalo je da baš osjeća onako i podršku i da sve ide u pravom smeru, taj hotel reprezentacije, bukvalno da stadion, znači da, ne znam, vazdušnom linijom, ne znam da li ima 300-400 metara do tamo, tako da su svi bili već kod stadiona i onda se kasnije svi uputili tamo na stadion i delovalo onako sve ok, ali eto već tih, što kažeš, prvih 30 sekundi nas je osvestilo gde smo i kakvi smo. I opet na svu tu igru, na svu tu lošu postavku, na sve to mi dolazimo 37. minut u situaciju da okrećemo rezultat. Da imamo 2-1, da imamo protivnika koji je potonuo, koji je stao, koji nije u tom trenutku znao šta će, hoće li navalit pa da primi treći ili će ići do kraja poluvremena da sačuva minus od jednog gola. I u takvoj konstelaciji snaga, umesto da krenemo, da damo treći gol, da odemo sa dva gola viška na poluvreme, mi puštamo Šaćirija da uzme loptu na 10 metara od centra i donese je do šestesterca da ga niko ne napadne. I već kad je doveo do šestesterca, ovaj odigra desno, onaj desno je zalomio unutra i ja je zdravo. Jeste. Ja nisam vidio da smo je mi ikad donijeli sa centra do gola da nije barem dva defanzivna vezna izašla na toga što vodi loptu. Ili da smo se slomili nekom van serijskom akcijom. Prvi naš gol, jedan od najlepših na šampionatu. Jedan od najlepših na šampionatu. Ali očigledno lepota ne donosi rezultat. Mislim, ono pevanje himne, ona atmosfera, ja sam bio ubeđen posle osvojene himne da je to, da je to taj dan, da je to taj dan kad će se prolomiti taj kult reprezentacije i definitivno na pozitivnu stranu. Jer švajcarska reprezentacija nije stvorena od ljubavi prema Švajcarskoj, nego je stvorena kao bundesligaški tim. Tamo su dovedeni igrači kao što Dejo Sevićević pravio crnogorsku reprezentaciju. Kao klub se stvarala, nije se stvarala od toga da je ljubav prema Švajcarskoj. Ali očigledno to u današnjem fudbalu donosi rezultat. Ne znam, evo je li magiko. Kaže, meni je nejasno da igraš bez bekova. Evo i Blanko isto, kaže Korenić, kaže odbrana ne postoji. Nešto ti to,
Prekida ti to nešto, Aco. E, jel me čujete sad? Jel malo bolje? Bolje. Ovaj, da je, kaže Ondra, ne postoji napad. Napad koji će nadoknaditi te greške jednostavno ne postoji. Ne, na ovom nivou takmičenja, svetskom prvenstvu ne postoji. To možda u grupi može proći jednu utakmicu, pa drugu utakmicu kroz sreću da dođemo do nekog remija i tako, ali to je. Da. Evo, iz Rodrigueza pišu kako ima 35 godina i igra poziciju kao naša krila, uvek je nazad i non stop napred i kako on to uspeva, ali evo, kaže i Milan Sekuji sa čime presrđujem, da nagazimo kad nema kondicije, činjenice, nema kondicije, ljudi, ovo što Pixi kaže, tu je pravo, mislim, ali naravno to nije opravdanje za njega, ali činjenice da su igrači očigledno potpuno van forme, ovi glavni, iz razno raznih razloga. Jedan od njih je to što su pokušavali da nabiju formu pred svetsko prvenstvo i evo videli smo kako su je nabili. I tako da nisu mogli da se pomere, eto tako su je nabili. A neki su se ispovređivali. Ali opet ostaje ona priča što si ti rekao, Srki, a to je da kako ti onda vodiš te igrače na svetsko. Koji god da su i koliko god da su bili zaslužni za kvalifikacije, za Ligu nacija, sve to stoji. Ali opet, svetsko je ozbiljno takmičenje i ti ako misliš da prođeš grupu, a red je da prođeš grupu, prvo da bi pokazao da nisi pacer, ono kao najgori, a drugo da zaradiš, ne znam koliko im se, 5, 6, 7 miliona je viša nagrada za prolazak u drugi krug. Odnosno u osmini finala, ako ispadneš, a imaš naravno mogućnosti da pobediš. Pa da onda uzmeš još par miliona. Ali mislim da je... Ne znam, ti znaš, sećaš se dobro i oproštaja u Južnoj Africi i oproštaja u Nemačkoj, ali ovo je za mene daleko bolniji, daleko jadniji oproštaj nego što su bila ta dva. Nije, meni u Južnoj Africi bio, pala mi je mnogo teže. Primali smo i 6 od Argentine, ali mi se nije to toliko tada činilo jadno koliko mi se sad činilo, da ti iskreno kažem. Da, zbog jadnosti, da, meni je samo teže mi je palo u Južnoj Africi zato što mislim da smo imali dobar tim i drugačiji nego sada, naravno. Ali mislim da smo imali dobar tim, onda dolaziš iz pobede nad Nemačkom i to ti daje naravno nadu, ono, daje ti krila i misliš da ćeš da napraviš haos, a onda izgubiš od Australije, koja jeli, nije baš neka svetska vele sila. Plus ti se otvorilo bilo da možeš dalje da ideš i onda je to stvarno onako propuštena šansa, baš to je onako ubio pojam. A ovo danas, ne znam, ništa ni ukazivalo na to da ćemo. Pa videli ste mi juče ko je gledao sinoć podcast. Dobio sam dosta kritika kako mračim, kako sam ovakav, kako sam onakav. Činjenica sam bio neraspoložen jer ja nisam video kako mi da pobedimo Švajcarce. Samo zbog toga, mislim, ne zato što ne znam šta, nego nisam video kako mi možemo da pobedimo Švajcarce. Ja nisam imao tu viziju da mi bilo čime možemo pobedimo Švajcarce. Nijednim aspektom igre, znači niti nam radi dobro glavni napadač. Nismo igrali sa dva napadača, ok, ajde, pretpostavili smo danas da ćemo da igramo sa dva napadača. Srednji red nam isto nije bio baš vrhunski na ovom turniru i nije bio u dobroj formi ili kako već hoćete. Odbrana, ne mora da pričam koliko smo primili golova. 5, 8, 3 utakmice. Šta da je pričam? I zato sam bio tako sinoć, tako da mene ovo, mislim, ne čudi me, nažalost,
ali ne čudi me u smislu zato što nismo imali iz kojih oružja da pucamo na njih. Dakle, si opet si dao dva gola jednoj Švajcarskoj, je li? Brazil im je dao jedan. Ti si im dao Pa dva, znači. ne samo što si dao, nego si okrenuo rezultat, tako. Okrenuo si Da, rezultat plus to, da. u idealnom trenutku utakmice. Znači, kad je ostalo još 10 minuta pred poluvreme, punem ti se očekivao sam još jedan zicer i da iz tog zicera dignemo na 3-1, da odemo s dva gola više. Jer Švajcarci su najslabiji dio utakmice su bili taj dok nisu pred poluvrijeme dali gol koji im je pao s neba. Ni oni sami ne znaju kako su došli do toga. Imali su pet slobodnih igrača u našoj defanzivi. Jeste. Mislim, možemo se vraćati. Meni je samo ono par Mislim, sad stvari. ta priča, opet ova, čuo sam i njegov razgovor s ovim sa RTS-a, mislim, da mu ne postavi ni jedno kritično pitanje, da ga ne postavi da li osjećaš ti odgovornost selektore, da li ovo, da li ono, on priča opet priču, ispala je jedna Nemačka. Koja je naša korist da ispala jedna Nemačka? Koja je Jeste. naša korist da je ispala jedna Belgija? Ne razumem, šta tu mi ima, šta ima tu dobro za nas? Šta ima dobro za nas tu što su oni ispali? Zašto? Zbog čega? Nije mi jasno šta tu ima da se priča ko je ispao. Ispali smo mi, ispali smo u grupi u kojoj smo mogli proći dalje. U kojoj smo mogli proći dalje. Evo, hvala Daliboru za ovaj super chat. Dalibor Vučković kaže nešto drugo. Hvala vam za svaki dan koji ste nas poveli kroz Katar i ko nije mogao da dođe, osjećao se sa vama kao da smo bili tu. Pozdrav od Dalibora. Hvala Dalibore puno. Mnogo nam Ma znači ovakvi. hvala, ja sam to i zaboravio možda reći već odavno. Hvala svim ljudima koji su uz nas svaku noć. Hvala im, zaista iz srca im hvala. Kakvi god da su Stvarno. i kakvi god da pišu šta pišu, ali hvala vam što ste tu. Vredelo je s vama provesti ovo naše učešće tamo i to zaista je vredelo. Evo, znaš, kaže Pestoriću, ajde ti vodi ekipu kralju. A da, sve je najlakše tako, ajde Srki udri, pa ja sam se zaista iskreno izvinio na početku svim ljudima za ono, ali ja sam zaista tako osjećao, zaista sam osjećao da će Bog lopte doneti to, ja sam rekao otvoreno da ne vidim način, isto kao što si ti rekao, ali sam verovao da ćemo dobiti i u jednom trenutku smo bili, gospodarili smo terenom, imali 2-1, dali dva prelepa gola, prvi gol je rapsodija fudbala. Rapsodija fudbala je prvi gol. Jeste. Od Kifle, Tadića, preko trzaja glavom Mitrovića, to je rapsodija fudbala. Kaže Ksandar, ali Srđane nije on krivac, zašto to da kaže? Ja mislim da je krivac broj 1 Dragan Stojković Piksi. To je za mene krivac broj 1. Počeo od spiska sastavljanja, ako je znao da neki igrači već tada ne mogu pružiti maksimum, pa do vođenja ekipe na sve tri utakmice. Evo, Milan postavlja jedno pitanje, kaže, šta bi rekao sada da nije išao Mitar i Vlahović zbog povreda? Pa ne idu Pa zbog išao. povreda, valjda bi to rekao. Pa, Ne znači idu postoji, zbog povreda. valjda, medicina je toliko napredovala da se može više u dan prognozirati kakav ćeš biti i šta ćeš biti sutra. Jeste. Ljudi, koliko bre, Ja, koliko igrača nije došlo na svetsko? naravno. Velikih igrača koji nisu došli na svetsko prvenstvo zato što su povređeni. Naravno. Pa. Što se kaže, ni prvi ni poslednji, to na mnogo, ne mislim samo na ovo, nego i na neka prethodna isto. Je li Dešan znao da će otići do četvrtfinala, polufinala? Znao je. Pa što nije stavio na spisku i Kantea i Pogbu i sve, pa čekao ih tamo da se vrate? Zato što Jeste. zna čovek šta znači kad ne igraš 2 meseca lopte. Jeste. Eto, evo Martinezu što je vodio Lukakeo kako mu se vratilo u ključnoj utakmici. Da. Ja ne kažem da Piksija treba streljati i smeniti sad zbog ovoga. To ni jednog trenutka nisam rekao. Ali treba čovek da prihvati odgovornost na sebe. On je sastavio tu ekipu, on je odveo te igrače tamo. On je znao kakva je njihova spremnost ako ga nisu ulagali iz lekarske ekipe.
Ma nisu ga lagali, mislim, E pa nisu lagali, onda je on pa da ga krivac, onda je ne on može, krivac, onda kao ne. što kažeš, imaš ovaj moment sa medicinom koja je vrlo egzaktna danas, bar za te stvari, te Naravno. povrede i ostalo, i tu nema nekih tajni, mislim, Tač. niti možeš nešto da, Tač. niti možeš nešto sakrivaš, zna se tačno kad, šta, kako, i to ti to. Ovde neko I onda kaže ga sa... fino ne odvedeš zbog povrede i onda kažeš večeras, ovo je epilog situacije jer zbog povrede su u Beogradu ostali taj, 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 taj. A ne odvedeš ih ovako i onda sad kažeš, nisu mogli zbog povrede. Da, ali Pa oni su nije. povređeni, I onda su oni krivi. Pa nemoj ne? Ne. tako. Kaže Aleks, Srki, video si večeras ubacio Jovića kao vrstu nekog džokera, a on se jada nije ni video na terenu, uopšte kao da nije ni postojao. Pa tačno. Ali, pa dobro, to je tačno tako, ali nije se videla cela ekipa po meni. Nije se videla ni Mitar, nismo ni mogli da organizujemo nijedan konkretan napad. Ne, u tom trenutku kad je njega uveo, ne više. Tad je već bili smo digli ruke. Jeste, Već je bila predaja. zato i Ali je kažem se. moraš priznati da od nekog 23. 4. minuta do 37. 39. pa čak i do 44. da nismo primili drugi gol, mi smo igrali odličan fudbal. Mi smo igrali Jeste. odličan fudbal. Čitavih nije Da. 20, 18 E minuta. pa, to je sad druga stvar. To je druga stvar sad. To je poenta. To je To poenta, je Srke poenta, moj. tačno. Jeste, pravo si. Drugo, ajde se vratimo na početak. Prvo, imaš problem sa tim povređenim igračima. Drugo, imaš pritisak odozgo koji je kulminirao izborima u Savezu, neuspelom sednicom Skupštine i izborom novog predsednika. Onda imaš očiglednu promjenu u raspoloženju kod Piksija. On je bio pre kupljanja i pre skupštine i pre svega toga bio jedan čovek, a posle toga je postao drugi čovek. Kako god se to vama svidelo ili ne svidelo, evo Srki, ti isto njega znaš, pa reci je li nije istina ili jest. Ti si rekao to. Ja sam ti malo prije rekao, njega je van terena nadmudrila jedan, da ne kažem osrednji, jedan štoper što je igrao u klubu Svetle Beogradske tradicije, koga je ugasio skoro, njega je van terena taj čovjek, petu zvezdinu zvezdu je taj čovjek van terena njega nadmudrio. Da. I on to treba da ima u glavi. To je to. Da. I a onda se na sve to još nadovezuje i ovi problemi sa povredama i vođenje tih rovitih igrača, tako da onda na kraju dobijaš ovo što dobijaš. I Kljuvi. sigurno pre 8 meseci kad si na žrebu vidio grupu, nisi mogao ni u najružnijem snu da očekuješ da ćeš završiti takmičenje kao zadnji u grupi, kao poslednji. Ne, niko. Niko. Rečeno je tad bilo već da će se Švajcarska i Srbija, ajde možda i Kamerun, ali generalno ćemo se boriti za drugo mesto u grupi. To je to. Ali iskreno, kad smo mi onako završili kvalifikacije i igrali sve ono što smo igrali, onda je bilo za očekivati da ćemo se stvarno boriti za drugo mesto u grupi. Mi smo morali koliko 5-3 da dobijemo Švajcarce danas da bi prošli. Ma video sam čim su ovi, da ih ne nazovem kako iz 6-3 u Amazona, stvari, pošto su dali jedan gol. držali ono 0-0, znao sam ja gde ide ta utakmica, odmah mi je prošlo kroz glavu da mi čim smo primili drugi gotovo je bilo. Jeste. Jer bilo je očigledno od prvih 20 sekundi i ona dva zicera da nama treba da bi mirno ušli u kraj utakmice dva razlike. Jer jedan nisi mogao se čuva nikako. Jeste. Treba, evo ovde kaže neko, Aco Komarica kaže, mi moramo da shvatimo da je naš fudbal kriminalan, ljudi iz Saveza ne gledaju nacionalni interes, već samo svoj, samo sebi džep pune i dalje da ne čitam, nije bitno. Ima i To u je tome druga istine, stvar. To je ima i u druga tome. stvar. To možemo sad o tome da pričamo. To je druga stvar.
To je upravo to kad kreneš od srpskog fudbala, od ljudi koji su njemu, od ljudi koji vode klubove, od ljudi koji su na čelu najslavnijih i najtrofejnijih naših klubova, pa preko svega ostalog, epilog je ovaj koji se dobije tamo. Ali smo iste takve ljude mi imali u klubovima i dok je bilo u kvalifikacijama rezultat kakav treba. Prema tome, to je drugi segment priče, o tome možemo pričati danima i noćima. Sad se pričamo o ovome tamo šta je. Point u tome isto da su lepe premije dobili svi iz stručnog štaba i treba istaći takođe da su igrači bili veoma fair, fudbaleri naši, reprezentativci, pošto su tražili da se svima podeli iste premije, odnosno da se samim igračima umanje premije, kako bi i ostali članovi stručnog štaba, uključujući masere i lekare, fizioterapeute, ekonome i sve ostale, dobili svi podjednako. Znači, da ne bude da igrači dobijaju ne znam koliko, a ovi da dobijaju neke mrvice tamo, nego su igrači tražili da svi dobiju jednako, tako su sebi praktično smanjili tu zaradu od premija za nastup na svetskom prvenstvu, kako bi i ovi ostali ljudi, koji naravno ne zarađuju jeli, milione, dobili taj novac, što je svakako za pohvalu. Tako da Dobro, to mislim da su i ranije generacije slično razmišljale, jest, da. da je to Pa uvek da, bio nego neki. napominjem ljudima da bi znali, eto, čisto pošto to nije ovako neka, koliko znam, neka informacija koja se inače spominje. To onako kao neku, ne mogu kažem odbranu igrača, nego više eto da spomenem i to. A ovo što se tiče, kad sam već kod igrača, što se tiče igrača, činjenica da igrači žale zbog toga što je sve ispalo ovako, i Vlahović, i Mitrović, i Kostić, Tadić. Pričali smo se njima posle utakmice i žao mi što je tako, ali kažu što da se radi, tako je ispalo na kraju. I činjenica da oni nisu mogli tu ništa da promene, ali mislim isto da to sve dolazi od glave. Od glave, mislim, od ozgo, od selektora i od stručnog štaba, da je to ključ svega. Pričali smo, eto, to i povrede, povređeni igrači, koncepcija igre, ne vodiš bekove, odbrana tvoja takva kakva je, šta se već radi, sve su to, svaku tu recku lupiš i na kraju dobiješ toliko recki da ne možeš da prođeš nikom, budeš zadnji grupi. I to u ovakvoj grupi koja svi pričaju teška grupa, teška grupa, te pa nije teška. Mislim, teška grupa u smislu imaš Brazil. Ali ako su tebi Švajcarska i Kamerun nepremostive prepreke, onda si zadnji u grupi, onda si zaslužio, onda ti je to nivo. Mi izgleda treba da shvatimo da je nama bukvalno uspeh da se samo plasiramo na svetski. I to je to. Ništa više od toga. Pa Surovo izgleda da zvuči. je tako. Izgleda Surovo da je zvuči, tako. ali to je tako. Evo, kaže, ne možemo piksi u čarape da peremo. Pa dobro. No, pa ne možemo, mislim. Ne kažemo mi da smo mi veći treneri od njega ili nešto, mi smo, kako se to kaže sad, analitičari. Pa nešto pričamo o tome, a baš sad da ne znamo, fudbal nije baš tako. Ali da, mi smo treneri, naravno. Ne, ali pojenta je to, ovo su jednostavne stvari, evo ovo što je rekao Srki za Francuze, na što on je poveo Pogbu i ovog jednog, mislim, njih poveo zato što su povređeni. I nije htjeli da Da. ih čeka, niti bilo šta, mislim, nema, jednostavno nema, Mislim, gotovo. ja znam šta može da sledi odmah kao odgovor, mi nemamo bazu tako kvalitetnih igrača kao Francuska. Ali ih on nije odveo.
na Golo Kante i Paul Pogba su dva igrača iz standardnih 11, iz srednjeg reda, standardnih 11. Jeste, jeste, prema postav. Da. Njemu se zlatna lopta povredila dva dana, stavio ga na spisak, bio je među 26. Jeste, bio je na spisak. Da, mora zlatna da, lopta spisak. Mu se povredila dva dana pred odlazak u Katar. Pa je čovjek ih izostavio, zvao je nekog trećeg, četvrtog, petog, šestog, sedmi izbor, i eno ga, otišao je tamo i zna. Pa kad ispadne, verovatno će Dešan pričat, ali će da priča da su oni ostali tamo, da je on poveo druge igrače na koje je mogo 100% da računa. Jeste. Evo, kaže Aleksandar isto, daleko od toga da ne zna da vodi utakmicu, šta do sad je sve znao da vodi i odjednom ne zna. Ima više opcija. Jedna opcija je ova da je hteo da po svaku cenu forsira taj svoj način igre. Ovaj, to je to. A drugi na po svaku cenu. Znači, bez obzira na rezultate i sve to. Ovaj, a drugi razlog je taj da je hteo namerno da minira reprezentaciju. E sad, da li to istina, ja stvarno ne znam. I ne može to nikoga da ne može nikoga da potvrdi. Ne mogu da shvatim da je otišao na tako jedno veliko, najveće moguće takmičenje u fudbalu, da nisi imao plan B, da nisi imao plan C, da ako si video da si previše otvoren pozadi, da se to nije moglo preko noći, da nisi uigravao to, da nisi imao neku drugu kombinaciju da zatvoriš pozadi ako vidiš da ne ide. To je Tadić i rekao u odgovoru na jedno pitanje, jedan novinar ga upravo to pitao, što kao je plan A nije uspeo protiv Švajcarske, zar nismo imali plan B, i on je zastao, i otprilike, pa nismo imali plan B. Bukvalno je da prilike kao, a ne, nema, i nema, nema ništa drugo. Mi igramo ovo i to je to otprilike. To ne kritikujem tada, samo da bude jasno, mislim da ne smete ljudi pogrešno. Ne kritikujem ja tada što je to rekao, nego očigledno da je tako, plan B nije postoje. Plan B vam je ovo, ubacivanje Radonjića, Jovića, danas Jovića, a inače ovo. Plan B je čista improvizacija koja nije ni improvizacija. I kad improvizaciju radiš, pa ima nešto dobro u njoj. Sad nije bilo ni dobro ništa u njoj. Jeste. Evo, mislim da je to tačan jednostavno podatak. Vidite, sad Ljuba komentariše nešto, Pixi se nije snašao. Ja imam takav utisak da se apsolutno nije snašao i da je epilog cijele priče ovo što se dogodilo. Da, ja sad, kad bi ušli sad u analizu pojedinačnu igrače, ja ne znam koji je igrač zaslužio neku veliku kritiku, zaista. Ja zaista mislim da su oni prožili na gornje maksimum u ovom trenutku, ali da nisu bili usmjereni i postavljeni kako treba, kako nosi ovo jedno veliko takmičenje. Drugo, glavna poenta toga je, čoveče, što si ti imao igrače koji su igrali odlično, ali ih vadiš napolje kao trener, selektor, vadiš ih u nekim trenucima kada ne treba da ih vadiš iz igre. Naprotiv, kada treba da ostanu. Meni taj deo nije jasno. Znači, tu si ti, tu ne pričamo više o povredama igrača, da li on ni u formi, ni u formi. To je čisto trener, selektor, koji donosi odluku da nekog igrača izvede napolje. Evo, primer danas, Vlahović. Mitar ti je crko i ti vadiš Vlahović iz igre. Zašto, čoveče? Zašto? Što? Šta? Šta? Kako? Koja je logika? Ja ne razumijem logiku. Evo, ja ne razumijem logiku. Okej, Mitar zasluge, ne znam. Daj, bre, ljudi, bre, čoveče, svetsko prvenstvo igramo, bre. Koje zasluge, bre? Nema koje druga reprezentacija ima neko da zasluge igra.
Znači, te priče, to sa jednom nogom. Naime, ne trebaš mi sa jednom nogom. Ne trebaš mi ni sa minimalnom povredom na svjetskom prvenstvu, a ne sa jednom nogom. Naravno. Apsolutno se slaže. E, i onda dolazimo i do toga. Znači, ne pričamo samo o igrači, ovo, ono, ne znam, Pixi nije hteo, ne znam, ovo, Pixi nije hteo, ono, ne pričamo o tome, pričamo o konkretnim stvarima. Eto, recimo, njegove izmene u sve tri utakmice. U sve tri utakmice. Ti posle tih izmena počinješ da primaš golove, čoveče. Alo. Evo, danas nisi primio gol posle tih izmena, ali nisi mogao ni da šuteš na gol. Od nekog 60. minuta mi nismo imali udarac na gol. Ma gotovo. Utakmica je bila zatvorena u 60. minutu, kada je krenuo. Alo. Gotovo. I onda kao nemojte Pixija, ne znam, vi nemate pojma o fudbalu, on sve, alo bre, mi smo na svjetsko prvenstvo, bre, došli nismo, došli da se igramo u pesku, bre, kao nemoj da ga dira, znaš, ipak je to, alo, ne može, mislim, mora da se priča. Ali ti kad imaš, to su sve podaci, to je sve ono jasno gledano, bukvalno. Znači, i Brazil, izmena 55. minut, ti u, ili koji već minut, nije nebitno, u 63. minutu primaš prvi gol. U 68. minutu primaš drugi gol. Znači, 5 minuta posle izmena. Kamerun, isto. Švajcarska, isto. Gledaš, znači, gledaš minutažu, gledaš izmene. Pri tome izmene, ljudi, ja vam kažem, novinarska loža ima većih poznavalaca fudbala od mene i od Crkija, ima manjih poznavalaca fudbala od mene i od Crkija, ali nas 20 uste kad vidimo izmenu, nas 20 uste kao, majstore, šta radiš, jedno? Kako je moguće da smo, kako je moguće nas 20 u istom trenutku skače to da govorim? Kako je to dobro? Kako? Da ne bukvalno deluje uz dužno poštovanje Pixija, ko mnogo voli. Vratio sam ga još kao igrač. Kao da je, ne znam ja, kao da je namerno hteo da minira sve ovo. Ili možda proturi, evo da mu dam zrno neke ono sumnje u tu tvrdnju, pa da kaže možda stvarno ima neku viziju koju mi ne razumemo i ne znam šta. Ali ako je imao, ta vizija je totalno propala. Znači, ništa od toga nije bilo. Ništa, ni jedna trunka te njegove vizije se nije zakotrljala ka nekoj osmini finala. Muka je što tu viziju nisu shvatili ni igrači ako je postojala. To je najveća muka. Yes. Ja i ti je nismo ni trebali razumjeti. Trebali su igrači da je razumiju. Igrači. Pitaš igrača što te zamenio, a igrač ti kaže, ne znam. Da vam je jasno kako ta vizija prolazi kod njih. Naravno, oni bespogovorno što je odluku selektora i to je to. Ali isto tako vam lepo kažu, ne znam zašto me zameni. Je li bila neka povreda, neki problem? Ne. Što te zamenio? Pitajte se li. To su probleme. A ovo što kaže, evo, Dalih Pus kaže, nije to tamo neki turnir. To je svetsko prvenstvo, ljudi, alo bre. Detaljčići najmanje odlučuju. Oni bre ludaci nemački išli i tražili kamp po Brazilu 2014. Po onolikoj zemlji. Pa nisu mogli da nađu kamp. Ništa im nije odgovaralo. Sve što je FIFA ponudila, evo vam hotel, pa i one po cijelom Brazilu, znači bukvalno. Ništa im se nije svinulo. I šta su onda uradili? Rekli su, mi ćemo da izgradimo kamp naš. Kako nam odgovara? I doneli su sve iz Nemačke i napravili su kamp tamo i znamo kako se završi.
I To je ostavili neka tamo, azot. i ostavili neki Azot. kamp, kamp koji je posle postao neko sirotište ili tako neki, ono, humanitarno, kao, evo, ovo što smo i napravili, evo ga sad, koristite ga vi za decu, za ovo, za ono, evo sve. Detalji odlučuju sad, da ne idemo u pravljenje kapa, naravno, to je sad ekstremno, ali ono što smo mi radili sa taktikom, sa izmenama, sa spremom igrača fizičkom, sa povredama, mi nismo mogli bolji rezultat da očekujemo uopšte. Ma očigledno da je razlika u pripremi reprezentacije neke ozbiljne koja juriša da ostane do kraja tamo i nas naučna fantastika, da je to velika razlika, počev od svega, počev od toga što ti kažeš, od tih kampova, pa do svega ostalo. Mislim i ta neka priča da je u tom hotelu sa njima moglo da bude svako ko hoće, da su oni kao izolovani na nekim dva sprata i ovo i ono, mislim. Ljudi, ja vam pričam, bre, danas smo ih izmamili na terasu. Sliku imam, bre, čoveče, snimak, ima snimak na centrali, ano ga. Na YouTube kanalu, sportska centrala, imate snimak, igrači izašli na terasu. Jer su čuli muziku i onda ih ljudi vide i odande on, ajmo, braćo. I ti igraš svetsko prvenstvo, ti si kao izolovan. Gde si bila izolovan? Jebate, gledaš sa terase nas gledaš. Hordu podivljanu koja se vrišti. Kakva crna izolacija. E sad kao to je da im pružimo podršku. Okej, okay, naravno, treba i podrška, sve se slažem. Super, ljudi, sve, stvarno, super je sve viru. I ne verujem da je u tome problem što, jeli, nije to problem. Problem su ove stvari na terenu, tehničke stvari na terenu, to pod jedan, koncentracija verovatno na terenu, ali ta koncentracija, isto najveći deo te koncentracije dolazi iz fizičke spreme. I pripreme utakmice. Jest. Pripremu utakmice da znaš kako, šta, levo, desno i fizičke spreme, jer ti kad si umoran ti nemaš samo do vazduha dođeš, a ne da razmišljaš gde treba stojiš, šta treba da radiš, koga treba da paziš i da kreneš na vreme na neki pas i tako da neka. Nema to. Užasno je kako smo golove primili na ovom turniru. Užasno. Sve, bukvalno. Ajde, Užasno. Brazil, da Užasno. kažeš. To od njih očekuješ prilike, mada... Ali, o... Užasno. Evo, kaže ovaj The Risti, po vama nije trebao da dovede skoro šest glavnih igrača. A brate, ako nisu Pa. spremni, ako su povređeni, nisu u formi, šta ih vodeš, da ti budu manekeni, šta ti budu? Šta da rade oni tamo? A istovremeno pričaš na konferencijama, bit će sve to dobro. Mm. Završavaš to. Koga hrabri? Sebe, mene, Jest. tebe. Ja vjerujem u te reči koje izgovori. Ja sam verovao zaista u te reči koje izgovori. Ja sam verovao Mitru, meni Mita rekao u Bahreinu kad smo bili. Ma kao nemoj prije što. Dva, tri dana sam, brate, u fulu. Znači, ono, nikakav problem. Znam kako se doziram, znaš, ipak, naš iskustvo je to, brate, znam tačno dokle šta treba, kako treba. Eto. Eto, to Mitrović kaže. I sad, verovatno, on to pretpostavljam. Verovatno, isto to kaže i Pixiju, i Pixi kaže, dobro, brate, i znaš je. Ali je point u tome, ovo što je Srki rekao, ti u današnjoj medicini imaš način da sve to proveriš, ti on priča do tančina, bukvalno da izmeriš sve. I da kažeš, no, ovaj ne može da igra, ovaj ne, ovaj može da ti igra 45 minuta. I tih 45, već ono, 30. je drama. I evo, da je rekao to, da je rekao to pre svega ovoga, pre skupštine,
pre ovoga, pre onoga, da je rekao to i da kaže, slušajte, ja mu govorim Mitra, ali on ne može da igra više od pola sata. U dobrom ritmu. Ne vredi da ga vodim, uzet će mesto nekome, nama ne vredi ništa, napadaš za pola sata, bit ćemo užasno oslabljeni, ali ja moram da zovem neku drugu napadaču. Jer Mitar ne može. Ili da kaže, Mitar ne može, može da igra samo pola sata, ja ću ga povesti na prvenstvo, zato što se nadam da ćemo proći u drugi krug, ali on neće igrati u prvom krugu ni jednu utakmicu. Zbog toga, umesto njega, vodim tog i tog. I on će igrati u prvom krugu. Ili bit će u konkurenciji za sastav u prvom krugu i to je to, a Mitra, nadam se, ćemo proći prvi krug, pa će dotle Mitar da bude spreman i eto, ima 15 dana da uđe u formu, da se oporavi. I šta, jel bi neko rekao nešto Pixi? Jel bi mu neko prigovorio nešto? Ne bi. Svi bi rekli, ok, brate, sranje, šteta, ali šta se radi? Tako kako? Kako bi mu prigovorio? Kako mu prigovoriš za poređenog igrača? Kako da mu prigovoriš za nekoga ko iz povrede izlazi, pa zato nije u formi? Nije to, on nije u formi i ne znam zbog čega, nego zbog povrede. Isto kao i Kostić. I onda na sve to, prvo opravdanje ti je to. Da, to je ono Bez što mene najviše boli, taj moment. trunke, samo kritike. Jeste. To je onako neočekivano, ali nije prvi put, to je bilo već posle Brazila, tako. Iako tu čak nije bilo ni potrebe za tim, ali je bila odmah priča o igračima i su ga neki igrači slagali za svoju formu i za svoju koliko su spremni i tako dalje. Srki, ostavit ću te na minut, samo da ustanem. Pa ti pričaj s ljudima. Važi. A ne, ovo sad nadovezao bi se na ovo što ti kažeš da su ga prevarili za formu i za ovo. Pa čitali smo mesecima, nedeljama da je u Italiji, da je u Holandiji, da je u Engleskoj, da je išao da gleda te igrače, da je razgovarao s njima, da bile su slike iz saveza plasirane, da je bio na večerama, da je brinuo o tim momcima, da ih je gledao, da znači, i sad opet dolazimo na to da ga je neko prevario, da nije bio spreman, da nije moglo više. Znači, u vremenu, stvarno, kad ti možeš u dan da, ne znam, možda ja kažem, Dešan najbolje to potvrdio istog sekunda kad je vidio da ne može da računa, a zna da će Francuska ostati u Kataru sigurno 25 dana, nijednog trenutka nije razmišljao će li on odvesti Kantea, Pogbu, pa da ih tamo oporavlja ili Benzemu, a ne bi rekao da oni ne znače njemu u ekipi kao što nama znači Mitar i tako. Da ne znači, čekaj, sad ne znači. Tako Samo što su da, oni, samo što su oni realni, znači. pa da, i još im se na sve to i ovaj Hernandez povrijedio, pukli su mu, otišli su mu ukrštene ligamenti, još jedan mor, ali čovjek je odveo spremne igrače, igrače spremne koji će da istrče utakmicu. Sad, zašta će to istrčavanje biti dovoljno, to će on videti, dokle će doći i to uraditi. Ali nije sigurno rekao, ni poslije jedne utakmice nekome je prevario, imamo problem s nespremnim igračima i ovo i ovo. Niko ne primetio da se igra jedno polovreme, bilo bi prvi u grupi. Očigledno su nas povrede sjedli. Stvarno, evo, mi smo na polovremenu, imali smo 0-0 sa Brazilom, vodili smo 3-1 protiv, ili 2-1 protiv Kameruna, tako, 2-1, pa smo dali treći odmah u nastavku. I Švajcarska, polovreme,
Vajan. 2-2 poluvreme. 2-2. Ali ti si, Aco, u Znači, obe ove utakmice, aj da računamo sa rivalima s kojima možeš ti da igraš, da se nosiš, da ovo dono. Ti si oba puta bio u minusu i ti si se oba puta vratio sa tim igračima za koje on kaže da nisu spremni i ovo i ono. Ti si se oba puta vratio. U jednoj si utakmici imao dva gola viška, večeras imao jedan gol viška. dobro. I imao u tom trenutku kad si poveo odličan odnos na terenu igrača, rivala koji je tonuo, koga je trebalo dotući. Ali nisi imao kapetana koji će taj brod da odvede do luke. I na kraju da kaže na konferenciji za štampu prvu rečenicu. Nacio, prvi krivac sam ja. Je li to tako teško reći? Cijela nacija ti je odala priznanje šta si uradio u kvalifikacijama, šta si uradio u Ligi nacija, vratio kult reprezentacije, sve. Ali si sad pogrešio. Evo, ovo je isto rekao Pixi. Kaže redovom gost isto, Aco, Srđane, Švabe, out, Japan dobija Španiju, Kamerun, Brazil i tako da. Ovo je to isto rekao i Pixi danas na konferenciji posle utakmice. To kao, eto, jedna Nemačka ispala, jedna Belgija je otišla kući. Ali, mislim, što bi Šta se mi imamo mi od merili sa, toga? šta imamo mi od toga, da? Šta imamo mi od toga? Nije mi jasno, nikad mi to nije bilo jasno. Šta mi imamo od toga? Niti će naš fudbal da napreduje zbog toga, niti ćemo mi išta da dobijemo od toga. Da, i ovo je pitanje, da. Platon kaže, može neko da objasni šta rade Dika, Drulović i Đorović na klupi? Pa, Dika je direktor reprezentacije, a Drulović i Đorović su pomoćni treneri, Piksivi. Mislim da imamo isto problem, zato što oni jesu Piksivi dobri drugari i sve, ali ne mislim da su kalibri da se vodi reprezentacija na svetsko prvenstvo. Nekim kvalifikacijama evropskim, to da, to se slažem. Ali ovo ne. Razlog izlaska Vlahovića iz igre, pitali smo ga posle utakmice, je odluka selektora. Ništa više. E sad, što je on izveo? Meni, recimo, to nije jasno. Pa eto, samo taj primer, samo za to da se uhvatim. Ne moram ništa drugo da pričam. Samo za to da se uhvatimo. Evo, danas utakmica sa Švajcarskom, juriš rezultat, Mitar nema, svi vide, mislim, ja ne znam, vjerojatno ste videli vi koji gleda preko televizije. Videli ste da Mitar više ne može, i on vade Vlahovića. Ja ne mogu da kažem da je Vlahović nešto blistao do tada i da je bio fantastičan i ne znam šta. Ali spremniji je nego Mitrović. Sigurno je imao ogromnu želju. Tako da ne vidim logiku da njega vadiš. Stvarno ne vidim. I kao što smo rekli, Mitar praktično posle toga više nije dobio ni jedan duel. Ne znam, meni se, uvatio sam sebe u jednom trenutku da razmišljam da takve izmene kakve je on pravi u tri utakmice, da ne bi ni onaj selektor proti koga igrao, da ne bi menio. Kako? Nisam razumio. Kažem, uhvatio sam sebe u razmišljanju da i Pixi izmene koje je pravio, da to ne bi menio ni protivnički selektor da mu je lakše u našoj ekipi. Da, misliš da sebi napravi lakše, ne? Da. Da, bukvalno, ne bi tako pogodio.
Jesi. I Vladimir Ilić, kaže, isto izlazak Vlahovića, pa to ne premaš. Neko nam je još poslao super chat, samo mi je nestao, ne znam gde. Naiđem, u svakom slučaju, hvala puno. Sad ću vidim da će se pojavi negdje još. Da, reprezentacija, pitali smo danas za plan, koga interesuje, jer posle svega ovoga. Pitali smo za plan i delo je da se oni neće sutra vraćati kući, nego preko sutra. Tako da ćemo vidjeti da li postoji neka šansa za sutra, za ponovni susret sa Pixijem. Ovo danas je bila zvanična konferencija FIFA posle utakmice, pa tu su i strani novinari i drugačije se generalno priča nego na konferencijama gde su samo naši novinari. Ili većinom ono u našem trening centru, pa ćemo vidjeti da li postoji šansa da se sutra vidimo sa njim. Mi smo to predložili ljudima iz Saveza, da se on posle prespavane noći i da se malo slegnu utisci i sve ostalo, i da se onda vidimo sa njim sutra, posebno zato što je plan da oni znači tek u nedelju idu, tek ili kako već, da idu u nedelju nazad, pa će oni vidjeti sutra. Nemamo još odgovor. I taj deo je malo haotičan, eto meni recimo nije jasno, ti igraš eliminacionu utakmicu za svetsko prvenstvo i ne znaš šta će se desiti, ne znaš, ne planiraš šta ćeš da radiš sutra, u slučaju da pobediš, u slučaju da izgubiš. Jer su to jedina dva ishoda moguća i onda je valjda logično, planiraš za sutra jedno ili drugo. I pošto znaš da može se desiti jedno ili drugo, onda kažeš, dobro, ako pobedimo, radit ćemo to, to i to, ako izgubimo, radit ćemo to, to i to. A mi smo bukvalno zatekli ljude iz Saveza, onako, kao posle utakmice, kao, sutra, verovatno, ne znam, javit ćemo. Mislim, si došao na svetsko prvenstvo, jesi znao da postoje dva ishoda? Jedan od njih se naravno desio i ti ne znaš šta da radiš. Vidjet ćemo. Eto, to mi recimo isto potpuno ne razumem uopšte koja je to logika i kako oni razmišljaju. Pri tome opet da bude jasno, to je, mislim, ovde je 55 novinara iz Srbije, nije to zbog nas, nego je zbog vas. Jer Pixi kad priča, onda mi vama prenosimo i red je da Srbija i ljudi naši, gde god da žive, normalno da čuju, hoće da čuju šta se desilo, šta kaže Pixi, evo, prespavaj, odspavaj, da se slegne sve, pa da pričamo sutra na tenane, da vidimo šta je bilo, šta ti kažeš, zašto, kako, ovo. Tako da, ne znam, stvarno, eto, takve stvari mi, ne, recimo, nisu jasne. Ali dobro, vidjet ćemo šta će biti sutra, čisto da znate kakav je plan, i da li postoji nada da se vidimo s Pixijem, pre nego što u nedelju krenu put Beograda. I još jedan je zanimljiv detalj, i to ću da vam kažem, ovaj detalj je taj da se ne zna da li će se svi zajedno vraćati u Beograd ili će u nedelju biti kut koji mili moj. Što bi takođe bio jedan svojevrstan, pa ne, evo, kaže, skandal, ali onako nedolično reprezentacije. Ako si otišao zajedno na svetsko prvenstvo, red je da se vratiš sa svetskog prvenstva zajedno. Ali dobro. Eto, već kad se upoređujemo sa Švabom, Švabo se danas vratio svi zajedno. Bilo je, prikazali su, baš sam gledao malo pre, nemačka televizija, svi ulaze u čarter zajedno i svi nas Koliko? zajedno. Švabo, Švabo, Švab. Nemci, Nemci, Nemci. Pa naravno, za njih me ne čudi. Tamo se zna neki rep, tako. Tačno.
A sigurno da je njima eliminacija teže pala nego nama. To budi sigurno. Kaže Platon pitanje za Acu, Acu, zna, ne misliš da je sada vreme da iznesaš sva tvoja insajderska saznanja što se tiče atmosfere u Kataru? Pa nemam ja neka insajderska informacija, drugo što nije problem uopšte atmosfere. Tako da to je, stvarno nije problem atmosfere, atmosfera je bila sve vreme ok, među njima isto. Ove sve priče su pojavljivale, ali ništa. Totalno svi normalno opušteni, sve ok. Tako da nema tu priče. Mi smo ovo prvenstvo fudbalski izgubili, mislim nismo izgubili prvenstvo, nego smo ispali u prvom krugu. Ali je fudbalski. Samo fudbal, ne, ništa, mislim fudbal. Fudbal, ovo što smo pričali sad, zašto je do toga došlo, tu možda ima malo nečega što nije fudbal. Kao što smo pričali, isto je i to smo pričali, znači, spominjali smo i izbore, i ko diktira, i odakle iz koje kuhinje dolazi, sve smo to pričali. I ko je to izvlačenje stolice, fiksiju. I ono što ja, ne mogu kažem, tvrdim, nego ono što mene zbunjuje, to je ta promena kod Pixija od kraja oktobra, početka novembra, pa onda on. Jer to je bukvalno drugi čovjek. U odnosu na ono pre. E sad, da li je to zato što je došlo? Sad možemo mi da teoretišemo opet. Da li to zato što je došlo svetsko prvenstvo, on se stvarno suočio sa povredama, teški izbori, ne zna šta da radi. Glupo mu je da ne zove ove, a onda opet evo kako završava, pa onda frka. Da li je to ili je nešto skroz drugo što smo takođe aludirali, pričali i spominjali. Eto su ti, eto to izmicanje stolice, ti pritisci, što se kaže, taj rad o glavi njegovoj. Ali da je razočaranje veliko, jeste veliko. Mada meni bi, mislim, ne znam, pa evo bio sam, kažem ponovno, bio sam skeptičan, ono, sinoć, i mnogi su me kritikovali zbog toga, ali ja stvarno nisam mogao da vidim kako da savladam u Švajcarsku. Ne šokirao, nego me izbedačio me više jakim juče na konferenciji, koliko je bio onako samouveren. Kao da igraju protiv neke tamo malte, eto, prilike tako. Očigledno je video čovek kuda će da prođe, kako može da prođe. Očigledno je video utakmicu već u kom pravcu će da ide i zato je tako i reagovao. Ja, kažu ljudi, očigledno ne treba da polažu račune ni novinarima i da se pravdaju bilo kome. Pa niko ne kritikuje igrače, nisu igrače krivi, niti sam ja rekao jednog trenutka da oni nešto nisu hteli ili ne znam šta. Point je u tome da ko ih je selektirao i zašto ih je selektirao. Iako nisu, neki od njih nisu bili spremni dovoljno, da nisu trebali da budu na spisku. Ili nisu trebali da budu u sastavu. A isto tako i ovo što se tiče formacije. Znači, ok, ti igrače nisu krivi za formaciju, on stoji tamo gde mu ti kažeš kao selektor. I on to igra. E sad, da li to dobro? Evo, videli smo koliko imamo primljenih golova? 8. Iz 3 utakmice. A ja bih rekao onda da nešto nije dobro. Koliko golova ima Katar? Koliko golova ima Katar primljenih? Ja ne znam, ne znam. Ali je point u tome da nisu, opet nisu igrači krivi za to. Katar ima 7. 7, eto. 7. Slušaj,
Jesmo šampioni po primljenim golovima. Pa nismo, ja mislim da je Kostarika primila više. Da. Šta ne se radi? Još jedno razočaranje. Da, Kostarika primila je 11. Da, Kostarika je primila, ne. Da. Kakav, koliko god, Aco, da imaš odličan napad, efikasan napad na ovakvim takmičenjima sa odbranom koja će da primi toliko golova, ne možeš uraditi pozitivne rezultate. To je činjenica. Ja znam. I to je opet selektor, kažem, opet nije dva igrača. Je li tako? Pa naravno. Ja ti kažem, malo prije sam ti rekao, sada krenemo u pojedinačnu analizu igrača, ja ne znam za kojega bi rekao da ga ono baš, da ga kritikuješ i to. Zaista ne znam. Eto, možda je neki odigrao malo bolje. Slabije, možda, da. Ali malo to slabije, je. Ali sada se zakačim za nekoga i kažem, e, ti si kriv zbog toga i toga. Ne. Ja ne bih to mogu da kažem. Iako je neko bio kriv za jedan gol, ne može se kaži da je on kriv za celokupni nastup. Apsolutno ne. Niko ta tri momka, Sako. Vidim, već bila je neka prozivka pozadio, ta tri momka su ostavila srce na terenu. Yes. Sad, razumiješ da li je to dobro, da li nije, ali oni su zaista odigrali na gornji maksimum. Hvala Nikoli Milinkoviću za ovaj super stiker. Mnogo nam znače ove super thanks i super chat i super stiker i sve ostalo. Hvala puno. Stvarno ste sjajni. Stvar je u tome što će Pixi ostati, kaže Lazar Laki Jovanović, a ja ne znam da li će ostati. Rekao bi te, da će ostati, odnosno već kole priča da neće, već kole priča da imamo drugog selektora, koliko su one istinite, to još ne znamo iskreno, tako da čekamo na kraju krajeva da čujemo, da imamo baš sutra da čujemo Pixija pod jedan, pa da ga to i pitamo na licu mesta, mada ne znam da će da kaže, ni da potvrdi, pošto je danas na konferenciji za medije rekao da to kao čekaju nas kvalifikacije. Pošto rekao nas, onda pretpostavljam da hoće on da vodi ekipu. E sad koliko je to ono medijski, onako kao ajde. Ne bude tako. Da ti iskreno kažem, i ta kolarska priča koja kruži da je to gotovo, da će ga naslediti taj za koga se priča, ne znam ni koliko je to dobro rješenje. Neko kaže da je dobro rješenje, niko nije rekao da je dobro rješenje. Ne, ne, nego ti ja, znam da nije niko rekao, nego ti ja sam kažem. Ne, meni je katastrofa rješenje, ne da nije dobro. Mislim, katastrofa nije katastrofa, neko trenerski, iskustveno i na svaki drugi način, mislim da bi za tog novog selektora pod jedan bilo rano da bude selektor. A drugo, opet bi, možda bi čak i prošli zahvaljujući nekom kvalitetu koji imamo, želji, igračima i tako dalje, možda bi prošli na naredno veliko takmičenje, a kako bi tamo prošlo? Opet sa ovim. Moj je jedan utisak da je Pixiju možda na ovom svetskom prvenstvu trebalo jedno iskusno trenersko ime pored njega. E sad, mnogi će me pitati na koga to mislim, ali zaista nemam sad u glavi ko je bi to mogao da bude, ali da mu je trebao jedan provereni, namazani trenerski vuk, pored njega lisac jedan koji će
da u 60. minuti Muki, utakmice muki, sa muki, ja mogu da zovem. Kamerunom da skoči i da mu kaže Pixi, ej, tu prolaze, tu treba sad za meni nešto, tu treba uraditi nešto, koji bi večeras kod 2-1 rekao, momci, majmo sada i damo treći, da nama egal ništa ne znači u drugom poluvremenu. Znači, čini mi se da mu je falilo jedno jako, a mislim da ima u našem fudbalu takvog nekog čoveka. No i evo Daniel Mujić se mi zahvalio, kaže Srki Jaco, hvala vam puno za sve trud što ste radili svoj posao najbolje što ste mogli i što ste nam pružili najbolje informacije posle svega što se pričalo. Živimo u Americi, hvala puno za sve. Sjajno, hvala Daniela što nas pratiš i hvala svima vam, naravno, što nas pratite, a ne znamo uopšte šta ćemo dalje. Vidjet ćemo za sutra da li će biti ovih aktivnosti, što se kaže, reprezentacije i da li ćemo vidjeti uopšte nekoga ili ne. Kapiramo da sad ni njima nije lako, ali naravno javnost je tu i želi da čuje i vidi igrače i selektora, pa bi bilo lepo da ipak nešto čujemo od njih, ali može lako se desiti da toga ne bude. E sad, ako ne bude, ne znam, evo nisam pričao s Srđanom, šta ćemo dalje sa ovim podcastom i da li da se i sutra nalazimo, i ako ne bude ničeg novoga, naravno ako bude nekih konferencija i susrete sa igračima ili sa selektorom, onda ćemo se svakako čuti i sutra. A šta ćemo onda za Kako dalje, e to ne znam. ti proceniš, tu smo. Pa dobro, da, čućemo se, na vezi smo, naravno, da. Do kada ovakvi rezultati, žalostno za sve naše navijače. Pa, kada? Znaš li šta je problem, Aco, što se sad ovo do kada ovi rezultati počelo da se širi u onim sportovima gde smo se vraćali redovno sa medaljama. Rukomet je davno u kanalu, košarku smo harali, sad smo i u košarci počeli se vraćati mnogo prije. Video si debakl vaterpolista u Splitu na Evropskom, tako da kompletan ekipni sport, ne računajući tu žensku odbojku, je krenuo nekim putem koji mi se nimalo ne sviđa. A ne može sve to vući iz... A sve vuče, Da znaš ne i idemo sam, sada u... da. Da ne idemo sada Naravno, u duboke analize, jel? raširit ćemo priču previše. Da. Kaže Beautiful Mind M. Aco, kako je delovao utakmicu uživo? Ima li neki detalje koje možda nam ispričaš, koje nismo mogli da vidimo u TV prenosu? Pa u suštini ne. Što se igramo onako dosta, kako kažem, otvoreno i sve, vidim da su ovi neki spominjali taj penal nad Mitrom, kao igrano i rukom, pokazano je na nemačkoj televiziji, to mi nismo mogli da vidimo od uopšte, ali ne mislim da je to presudan trenutak utakmice, niti da bi to nešto pomoglo bitno nama, Ne, niti da... činjenica je da mi je Argentinac razočarao. Znači, Jeste, da. 90% odluka koje su bile 50-50 otišle su na stranu Švajcarske. To jest. Znači, ne mogu reći da je uticao na krajnji rezultat, nije, ali da je pogubio konce igre bio i da nije imao ujednačen kriterijum, to se sigurno. Jeste, evo To recimo onaj žuti je sigurno. karton Pavlović, ono totalno nerezonski, ono, par minuta pre toga, ono, kardinalna faul, mislim na Tadićem da je bio, ono, bukvalno za žuti, pa malte ne kaže za crveni, ono, on samo svira faul, ne dobije ništa, i onda posle jedan bezazlen start Pavlovića i on mu daje žuti ničim iza bukona, mi svi kao brate kako je, ne znam, mislim, bilo je čudnih odluka, unelo je dosta nervoze to na teren, mislim da su ovi incidenti na kraju dobre meri prouzrokovani još tome, bila neka mala tučica na tribinama koja ne verujem da se videla, nije čak ni tuča, nego više rasprava i malo koškanje. To ne verujem da se vidjelo na televiziji, su prikazali, ali ni stvarno nije bilo ništa ozbiljno. I to je to. Nije bilo.
puno naših navijača, rekao bih, ili se bar nisu, čuli su se, nego nije ih bilo onoliko puno koliko ih je bilo na, recimo, na meču sa Kamerunom i posebno, naravno, na meču sa Brazilom. Stvarno mi delo je da ih je onako, kao da ih je bilo možda i manje. E sad, koliko je to istina, ne znam, ali tako je delovalo na stadionu. I eto, to je to što je imao televiziju. Mislim, to kao što se nije videlo na televiziji. Malo mi je bilo neobično što je Pixi bio pored out linije celo prvo polovreme, a isto tako mi je bilo neobično što ga u zadnjih pola sata ili 25 minuta nije bilo. Pretpostavljam bio na klupi da je sedeo tamo i da nije ustao uopšte, ni jednom nije ustao. O, Jeliše što kaže, da, mislim, nije samo stručni, mislim, ne želim da kritikujem stručni stav, svi su oni okej, okay, ljudi, sve. Ali ta zastarela taktika i taj način igre i sve to, mislim da je to, da je to činjenica. Modern futbal se ne igra ovako kako mi igra. To podjedno, i evo isto što kaže isti čovjek, Jeliša, kaže Švajc daje tri gola iz jedine akcije koje igraju zadnjih 10 godina. I ostaviš im prosto na boku, naravno, zato što nema ko to da pokriva, a nema ko da pokriva zato što je povreda, loša forma i tako dalje, i naravno zato što igraš bez klasičnih bekova. I onda šta očekivati? Ali to ti opet scouting taj. Daju ti, tačno ti daju onaj drugi gol, njihov je klas, to je njihovo, ne znam, kad bi uzeo iz televizije za njih, ne znam, 7-8 godina, to ti je, imaš 20 takve golove njihovi. Da, Pixi se lepo uklopio u današnju Srbiju sa tim svojim zvezdanim nastupim. I ja sam očekivao, evo Ljubo kaže, ja sam očekivao od Sergeja Milinkovića Savića puno više. Očekivao sam i ja, ali tako ispalo kako ispalo. Mislim da proti kamera na odigrao možda i najbolju utakmicu od ove tri. Pa sam očekivao da će danas biti još malo bolji, ali očigledno da su i njega zatvorili. Učita se ti Pixi, ti Srki. Učita se ti, kažem. A slušam te, ne znam šta bi više pametno rekao da ti pravo kažem, da se ne ponovim. Mnogo sam, rekao sam ti na početku razgovora, prazan sam, mnogo razočaran ovakvim epilogom. Slušao sam ovakve priče da će se to dogoditi danima pre i bežao od takvih, da ne odgovorim, da se ne zakačim s kime, jer sam zaista duboko verovao da možemo preokrenuti u jednom trenutku i da možemo otići daleko. Izgleda da za to nije bilo uslova. Nažalost, mnogo mi je žao. Ono što je meni žao, ili kako se to već kaže, ne znam, mislim to da kvalifikujem, to je ova priča o spisku. Svi su pričali, smo i sinoć, preksinoć, kad već. Kako je spisak bio takav da niko nije imao, maltene ni jednu primjedbu, niko ništa nije imao, šta da kaže. To ti to, spisak je takav kakav je, otprilike svi su se složili manje više, možda jedno ime gore dole, ali ne, sve u svemu, grun spiska, super. A sad ispade da spisak i nije baš dobar, ali ispade zbog zdravstvenog biltena i zbog forme. Prouzrokovana na zdravstveni biltena. Pa da, niko nije imao, niko nije imao prigovor zato što je to bila ta grupa igrača koju je on stvorio tokom kvalifikacije. Jednostavno, on nije tu grupu širio 25, 26, 27 imena i bukvalno to je bilo skoro svi. Ajde, falio je tu možda jedan, dva imena, pa da to bude kompletno igrači koje je probao u ovim takmičarskim mečima.
Zoran K. šalje, izvini, Zoran K. isto šalje super chat i kaže kvalitet, kvalitet, nedostaje kvalitet. Ha. Sad kvalitet, ja čitam kolike se pare davaju za njih u ovim transferima. Ne bi plaćali ti klubovi te 80-100 miliona evra da fali kvalitet. Ne bi Dušan Tadić bio godinama kapiten Ajaksa, da fali kvalitet. Nije kapiten Den Haga, nego je Ajaksa. Ne bi Juventus se bacio i dovodio najveće zvezde prelazom roka da mu budu Srbi. Ovoga za 80, Kostića za 50, evo sad ruši rekord sa Sergejom, da fali kvalitet. Pa ja se slažem, dobro mi. Da, evo što kaže Magiko, imao si 8 meseci da svakog igrača švajcarski skautira šta jede, a ne da ga zatvoriš na utakmicu. Ne znam, tužni. Mnogo smo... Stalno se vraćamo na to, na tu čuvenu rečenicu, uspeh je što smo otišli, uspeh je, jeste i ja se slažem, uspeh je što smo otišli, savest će od tih para živeti sigurno 2-3 godine po bubregu loju, neće biti nikakvih problema po funkcionisanje saveza, ali daj ljudi, ako postoji kvalitet, ako već pričate, da možemo biti neko iznenađenje i senke ili nešto, pa uradite nešto kad tome. Nemojte da te izjave budu mrtvo slovo na papiru. Biti pamće, dakle, pivo, a mi se snašli. A poslije ovakvog svetskog prvenstva, ja ne vidim pozitivu za naredne. Ne vidim šta se može pozitivno. To je ono što se ja bavim svi. Ja ne vidim šta se može pozitivno izvući iz toga. Sve i da Pixi ostane, ima jedan bitan moment, a to je taj da je on izgubio onaj pobednički kredibilitet koji je imao do sada i pobedama nad Portugalom, nad Norveškom. Znači, izgubio je to i mislim da je izgubio atmosferu u slučionici, svojim izjavama na konferenciji za štampu. Mislim da je izgubio atmosferu u slučionici. Jeste. I sad će to biti neka druga priča, kažem, sve i da Pixi ostane, to će biti neka druga priča, jer to više nije to onako kako je bilo. I naredne kvalifikacije će svakako biti mnogo drugačije nego što su bile ove. U nadi, naravno, će Pixi ostati, što ja ga i dalje vidim kao jednog od najboljih kandidata za selektorsku poziciju. Jedino što bi bilo dobro je to je da promeni ili da dopuni svoj stručni štab sa, kako ste rekao, ono, nekim iskusnim trenerom koji bi sedao pored njega. Tačno. E, ali tu sad treba da se sujete srede, da se sredi poimanje fudbalsko, sve živo, a to je u Srbiji kod Srba teško. Jeste. A opet, ovo što pričamo o selektoru i o svemu, o tome mi smo nebitni šta pričamo i šta predlažemo, ovo je ono, zna se ko će postaviti prvo predsednika Saveza, a onda i selektor. Mhm. Naravno. I sve se postavlja, da. Ako dođe do smjene. Da li je nešto bilo pozitivno danas, pita Nikola Milinković? Pa jeste, bilo je pozitivno tih 15 minuta prvog poluvremena kad smo krenuli. Jeste. Jer smo zaista u tim trenucima dominirali terenom, postigli jedan, ona akcija kod prvog gola, zaista je jedna od najlepših akcija i najlepših golova na svetskom prvenstvu. Ono je lepota fudbala, ono je neverovatno nešto.
Jeste. Bilo je lepo i to, i bilo je lepo radost I kod drugi golova sa gol, i navijačima, da, i drugi gol drugi isto. gol, et, da smo uspeli otići na poluvreme s golom viška, možda bi sve imalo drugačiji epilog. Možda, mada ne verujem. I vidite neko premije za šta? Pričali smo o ovim premijama za svetsko prvenstvo. Kaže premije za šta? Za jedan bod, osam primljenih golova. Pa dobro, ali to je, ček, kakve premije. Kasnim malo sa komentarima, pa zato. Mislim, kasnim jer ih čitam, pa ne mogu sve da stignem. Da li mi dobijamo novac od FIFA zbog učešća na svetskom prvenstvu? I onda ima od tog ukupnog novca, ima jedan deo koji se deli igračima i istručnom štabu i to je to. Tako je pravilo u suštini FIFA, tako da to su te premije. Mislim da su čak i u obavezi saveze da isplate svojim igračima, samo je pitanje koliko će ih posle nagraditi za neki eventualni uspeh, dodatno preko toga nagraditi za neki eventualni uspeh. Ne znam, plasman u drugo kolo, plasman u četvrtfinale, polufinale, finale, kako već to ide. Ali mislim da su savezi u obavezi da isplate ovaj neki osnovni deo premija od onog novca koji savez dobije od FIFA. Tako da, to što se toga tiče, to su normalne stvari, to stvarno nema... Mogli su da ne osvoje ni jedan bod i da prime 100 golova i opet bi dobili premiju. Samim plasmanom na svetsko prvenstvo. Da, ali mene isto brine ovde taj moment, recimo, fizičke spreme, toga što mi toliko padamo u drugom poluvremenu, posljednju tu negde 60 minuta, gde ne možemo malo te ništa da uradimo. Ni protiv koga, evo, ni protiv Kamerona nismo mogli, ni protiv Brazila, naravno, a evo večeras ni protiv Švajcarske, ono, kad smo stali tu 65 i 70, tu je stalo sve gotovo, evo. Nema dalje. Ali to je, igrači rade sa svojim privatnim trenerima, koji im nabijaju kondiciju, vraćaju ih iz povreda, tvrde kako će ih što pre i bolje oporaviti, a ne ide to baš uvek tako. Nekad se plaća skupa cena za to. Znači. Jeste, ovo što kaže Strahi Popović, jednostavno stručni štab nema kapacitet za skautovanje protivnika i korekciju igre. Mi ničim nismo prilagodili našu igru Švajcarskoj danas. Evo što pričamo, oni 7-8 godina igraju recimo jednu od tih akcija sa ovim ubacivanjem po levoj strani i onda guraju loptu prazan prostor u sredinu, odvlače ovamo, znači pošto prolaze po levoj strani, odvlače dvojicu tamo, bacaju loptu u sredinu, i to oni stalno igraju. I mi nismo znali uopšte da se prilagodimo tome i da sprečimo to. A ne samo to, Acu, nego što ti nisi nijednog trenutka pokušao da iznenadiš tog rivala, da nešto novo iznet. Tvoja postavka je bila potpuno ista kao proti Brazila, kao proti Kameru. Bez Pa obzira što eto si i igrao s dva špica, sad na bez špice. obzira što si igrao s dva špica, ali nikakve tu nije bilo promene na terenu, ništa. Ti si se tačno nalaktio Jakinu na ono što je on od tebe očekivao. Ničim ga nisi iznenadio. Jeste. Kaže Aleksa Nikolić, šta očekujete u meču Portugal-Švajcarska? Očekujemo pobedu Švajcarske. Ne znam, da ti iskreno kažem, više ništa na ovom šampionatu ne mogu ni da predvidim, ni da pogodim. Ali valjda sutra su ove dve utakmice, valjda se dobijaju Holanđani i Argentinci, mada ko zna šta se može sve dogoditi. Ludo prvenstvo, stvarno, totalno.
Ne, kaže, mislim da ne odgovara formacije sa tri pozadije. Mislim da ne to, mislim, ne odgovara ne protiv neki protivnik, ali inače nam odgovara. Ako igramo iz duže vremena, onda igramo kvalifikacije, onda su bili došli da se bore za svetsku titulu. Tako da, mislim da je hvala mi na ovim lepim komentarima. Ne znam na što se odnosi, davno je bilo. Što se radi? Hvala Sanjin Rusnov. Hvala Sanjinu. Ne zaboravimo da smo imali jako tešku grupu. Ozbiljna ekipa ne može primiti 8 golova u grupnoj fazi svetskog prvenstva i ići u nokaut fazu. Pozdrav iz Kanade za Acu i objektivnog Srđana. Hvala puno, Sanjine. Hvala. Hvala. A stvarno jest, da ne može ozbiljna ekipa primiti 8 golova. Mislim, može nekim, kažem, na nekoj utakmici sa puno tipa da nas je Brazil dobio 5-0. Pa da kažeš, ajde, to je Brazil i okej, dobro, idemo dalje, pa onda primiš jedan od Kameruna i dobiješ ih 3-1 i primiš dva od Švajcarske i dobiješ ih 3-2 i ideš dalje sa 6 golova. To da, ali da primiš 8 ovako, onda ne može. Jedan bod smo osvojili, ljudi, jedan bod. Jedan bod. Užas. Užas. Eto. Kad smo osvojili jedan bod na svetskom prvenstvu, gde Srki sad sam vratio sam u glavi. Pa dobro, u Nemačkoj nisi ni jedan. Da, 2006, bravo. Da. U Južnoj Africi si osvojio tri i u Mislim, Rusiji si tri osvojio osvojio, tri. Rusi tri, to ti pričam. Nego sam preskočio bio Nemačku, ne znam zašto. Pa sam išao 98. pa tamo smo osvojili, pa sam išao ovamo. Dobro, Nemačka, da. Jeste, i ovo je, evo, futbalski skaut, što kaže. Mora da kupi bolju ekipu od Pixi. Mora da kupi bolju ekipu analitičara oko sebe i savjetnika, a ne prijatelji. Nema ni jednog u timu ko bi mu protiv reči. Možda eventualno Japanca, onog, ali on je A on ovo se radio. ne pita za taktiku. Jeste. A Pixiju je pre svega trebao neko da mu pomogne oko postavke igre. I još više oko vođenja ekipe tokom Ali utakmice. evo, ovo što Ljubo kaže, to je pojent. Pixi je ispao dosta zelan njegovom prvom velikom takmičenju kao selektor. Treba da izvuče pouke iz ovog neuspeha i za 4 godine pokušati napraviti dobar rezultat. Ali pojent u tome da mi menjamo selektore stalno i onda one koji i ode na svetsko prvenstvo, ti ga posle toga smeniš, i onda on nema, nego dolazi neki novi koji opet nema iskustva na svetskom prvenstvu. I opet ne zna kako. I opet misli da je on najpametniji i da će on sad to da napravi. I onda pukne i onda opet daje nekog novog. I onda nema on. Onda nema izvući pouke i da napraviš za 4 godine bolje rezultate. Ma, to je A jel bi ti Srki ostavio Pixija za da bude selektor? I bi. pored Ja ovog. ga i pored svega ovog ostavio. Ne bi ga dirao. Prvi razlog je što se očigledno bolje snalazi u kvalifikacijama nego na turnirskom sistemu takmičenja. A drugi razlog je kogod sad drugi bude došao, vratit će nas 3 koraka nazad. Krenut će se opet u neki novi ciklus i tu se može opet desiti da propuštimo evropsko prvenstvo. I zato bi ostavio Pixija i pored svih ovih grešaka koje je napravio,
ja ga ne bi dirao. Pogotovo što se pominje ko bi trebalo da ga zameni. Da. Da dodam još da su, da je naš savez uputio zvaničan protest zbog pitanja poljskog novinara juče na konferenciji za medije. Stavili smo snimak, imate snimak cele konferencije za medije juče, to je bilo najava utakmice sa Švajcarskom. Poljski novinar je bio onako agresivan i, da kažem, bezobrazan. Pitao je kako to, parafraziram sad naravno, kako to vi možete da podržavate Rusiju u sukobu sa Ukrajinom i kao došli ste ovde igrati svetsko prvenstvo, podržavate agresore i tako dalje. I onda je potpravo Fudbalskog saveza Milan Vuković prekinuo to i rekao je pričamo samo o fudbalu i o sutrašnjoj utakmici. A onda su danas uputili protestnu notu, kako se već zove, zvaničan protest uputili FIFA zbog tog pitanja, jer to smatraju provokacijom i naravno zloupotrebom novinarske akreditacije, zato što se radi o svetskom prvenstvu u fudbalu, a ne o nekom političkom panelu gde novinari iznose tako neka viđenja. Pa ćemo da imamo šta će da bude naravno sa tim, i da dodam da nema nikakvih novih vesti, bar ja nisam video i nisam čuo onom procesu FIFA koji je otvoren povodom kačenja zastave, nema predaje u našoj slučionici. Tako da tu su se stvari učutale, valjda i FIFA čekala da ispadnemo, pa da se to stavi ad acta, onako skroz da se zatvori, da se zaboravi. Meni je samo žao što kad mnogo smo večeras kritikovali Pixija, pa te možda iznenadilo to što sam ti odgovorio da sam zato da on ostane. Zato što u Srbiji kad neko kritikuješ, onda svi misle da treba da ga ubiješ, ili da treba, ili taj koji ga kritikuješ misliš da ćeš da ga streljaš odmah, ili nema pojma, nema razgovora, nema dijaloga, nema ništa, razumiješ? Ali ja zaista mislim da je Pixi pravio greške, ali da uz jedan razgovor kvalitetan sa pravim čovekom koji će doći na čelo saveza i da se malo porazgovara i o tom njegovom stručnom štabu i o tim igračima sa kojima se može proširiti ova grupa igrača, da se ukaže gde bi trebalo možda uvesti neku svežu krv, nešto, ja mislim da bi on trebalo dosta. Kaže, Aco, jesi vidio ono Haljini što sedi za našu himnu, stoji za svi, to sam ja snimio. Ako je neko maznuo taj snimak, to je moj snimak, da ne kažem naš snimak. Ovo sa našeg kanala, ja sam snimio njega, Katarenin, neki šejk, šta je već, nemam pojma, koji sedi za našu himnu, a onda kada je krenula švajcarska himna, onda je ustao. Pa me iznervirao što stokom, meni iznervirao zato što sede na našoj himni, pa rekao, ajde, evo da ga snimim kako sedi. Svi su ustali, svi novinari, znači i strani, svi, znači to se, kako kažem, to je normalno i poštuje se i stvarno, ja poštuju novinari koji rade, pri tome ono tipa kucaju neki uvod ili šta već, kreće himna, nema veze, ostavljaju laptop, ustaju. Mi radimo isto kad smo na nekoj 10. utakmici, evo tipa kad smo išli na, šta smo gledali, zadnja Argentina, Meksiko, i kreće himne, ti naravno batališ sve posao, ustaneš, ispuštiš himne i nastaviš dalje. Ovaj sedi onako, međutim, kad je počela ova švajcarska himna, u tom trenutku on kao ostavlja telefon i ustaje. Ja rekao, da li je moguće? Baš bez obrze. Ali dobro, šta se radi? Stavili smo i to, to bar da se vidi. Pričaš iz glave, kaže, Švajcarci su trčali i igrali i čekali greške. Plus provociranje i rezultat se vidi. Šta smo mi rekli drugačije? A pri tome te provokacije, ja ne znam, provokacije su stigle na samom kraju.
Tako da nije to razlog poraza. Da li je Krstajić bolje vodio Srbiju na svetskom prvenstvu, pitanje Srđe. Ne sećam se. Samo ćeš to da kažeš, ništa drugo. Sam. Da. Evo gledamo šta ima dalje od komentara. Ne, ja ne mogu i dalje da gledam da smo ispali čovjek. Teška, teška situacija. Kaže, moderna je formacija, ali igrači koji ne igraju tu formaciju. A evo, baš futbolski kaže, kako zastarela taktika kad smo sa tom istom formacijom, istim igračima hvalili kako igramo moderno i ofenzivno. Pa jeste. Ja ti kažem da je takmičenje u grupi, kvalifikacijenoj grupi i takmičenje na svetskom prvenstvu različita dva jeste. Takmičenja za vođenje ekipe. Da se to jeste. Ne može, a to nam je ovo svetsko sad dokazalo. Jeste. Ja mislim da to dvoje ne treba mešati. Apsolutno se slažem. Skoro znaka druga priča. Vidi se i po načinu igre, vidi se i po pristupu, vidi se i po organizaciji, reprezentacija, njihovih obaveza i svemu. Vidi se nešto skoro drugačije. Mene najviše razočarala juče to vidiš, nisam spomenuo uopšte juče. A evo, danas mi dolazi u glavu. Razočarala me, izvini, samo završimo. Razočarala me ta razlika između Pixijevog nastupa i Jakinovog nastupa. Jakin, pošto su bile konferencije jedne posle druge, prvo je bio Pixi i posle bio Jakin. Jakin je delovao za njega kao profesor. On je tamo došao, tačno je znao u svakom trenutku šta će kaže na svako pitanje, da ne otkrije ništa, a da kaže nešto i vrlo onako smiren. Bih se žalio da imamo strašno puno povrede i da ne zna kako izaći s tim na kraju. Eto. Miđa nam je poslao isto super chat, hvala puno, i kaže, da li ste čuli jednu smislenu analizu od strane selektora, ili se sve svodi na floskule iz prošlog veka i bacanje neduhovitih kvorica u stilu Karija Pešića? Sad ja ne znam analizu čega, mislim to. Sem žalopoljki da nije mogao, da nisu bili spremni, jeste, da su bili povređeni, da. Ja nisam čuo analizu nikad. Da. E sad, to je ono što sam ti pre hteo reći. Posle ovakvog učešća na svetskom prvenstvu, trebala bi da usledi detaljna analiza selektora sa kojom bi izašao pred stručnim savjetom Fudbalskog saveza Srbije. Jeste. Taj stručni savjet bi posle toga se zatvorio, 2, 3, 5 dana razgovarao o toj analizi, opet pozvao Pixija na sastanak i pričao s njim i rekao mi, Pixi, nastavi dalje, ali naš savjet je da uradiš to ili da popraviš ovo i ono. Pod pokroviteljstvom jednog jake ličnosti na čelu saveza. Ali od toga nema ništa, jer je u našoj zemlji treba obesmisliti svaku instituciju i zato smo tu gde jesmo, pa dođe veliko takmičenje. E, to je donekle postojalo u ovim drugim sportovima, sad je polako i ti sportovi su krenuli fudbalskim stramputicom i ovim ostalim. Handel 18 Gaming takođe nam šalje super chat i kaže, vidjet ćete na sledećem svetskom
su Srbi iz Amerike i Kanade. Nadamo se da neće da nam upadne. Prvo, nadam se da ćemo se kvalifikujemo, naravno. S obzirom da igra 48 reprezentacije, verujem da će biti tako. A drugo, znači se plasiramo prvo. A drugo, nadam se da nećemo završiti u Meksiku, jeli? Da igramo tamo. Acu ni Pešice nije vratio se košarkaškom reprezentacijom u Beograd, niko tome nije pridavao značaj. Po meni je to jedna velika sramota i nepoštovanje reprezentacije. Činjenica se nije vratio i po meni je to nepoštovanje reprezentacije. I ja sam tome pridavao značaj i mislim da sam čak i rekao to u podcastu odande iz Berlina. A možda i nisam, ali ne mogu se setiti, bilo je pre 2,5 meseca, ali u svakom slučaju da, stoji to, a drugi problem je u tome što nam se nije obratio uopšte posle eliminacije. E sad im doći Pixi sutra, nam se obrati posle eliminacije, imao je danas, kažem, tu zvaničnu konferenciju za medije, međutim, jedno je ta zvanična konferencija, tu su strani novinari, odmah je posle utakmice, sve je drugačije nego kad sutradan na te nane onako analiziraš i popričaš i tu su ovi naši novinari koji na kraju krajeva i on zna i kako kažem, među nama smo onako, pa se tu razvije neka diskusija, neka malo opširnija priča, nisi ograničen vremenom, isto je tamo na Hifi jesi, ne može traje, mislim, duže od 15 minuta i onda je lepše i bolje, mislim, izgodnije za priču kad bi recimo bilo u našem kao trening centru, ne znam da li imamo više tamo pristup, mi smo kao ispali, pa sad ne možemo više da uđemo tamo, nemam pojma. Ali ne vjerujem da su rastavili onaj pres centar koji nam stoji tamo na raspolaganju i izbrendiran je ono UFSS sponsorima i čemu već, tako da najbolje bi bilo tamo, ako može, pa da vidimo. Da imamo, da li će se on sutra oglasiti, a onda da imamo ko će se sve vratiti sa reprezentacijom u Beograd. To je po meni isto jedno pitanje. A inače se sećam nesrećnog povratka iz Nemačke 2006. kad se vraćalo nas. Slagaću vas da li bilo devet ili tako nešto igrača i nas, ne znam, 20-ak novinara. E, to je bilo onako bedak. Ne znam kako drugačije da opišem. Jeste, ovo je što pandemonijom kaže, mi smo izgubili turnir već proti kameru, ne zbog da je glupi, nerazumljive greške. Ti da si dobio 3 boda tu, tebi bi danas remi, jel tako bio dovoljno? Tač. Sad ne kažem da bi izvukli remi, ali svakako mislim da bi nam lakše bilo i psihički, na kraju krajeva bi nam bilo lakše. Eto, koliko je sati ovo? 5, 6, koliko je? 4, 40. Je li svanulo kod tebe? Maš, ma nema, ne sveće ovdje, ja mislim da je to 6, pola 7, ne sveće. A zato ti izađe sunce isto u 5 i već mrak, skroz. Ali je toplo. To je jedno što je lepo. Bilo je super prijatno za igru večeras, bilo je malo nekog povetarca, bilo je, ne znam, 20, možda 4 stepena na polju. 10 uveče. Tako da je bilo idealno za igru, stvarno sve je malo je teren, onako vidi se već istrošen, ali nema što se kaže da je loš, nakon toga da je loš. Tako da sve je bilo onako kako treba, što se kaže. Kaže, vidi se na vama obojici da ste se jako razočarali u reprezentaciji. Biće bolje na Euro 2024 i na svetskom 2026. To mi stalno pričamo za svaku svetsku i evropsku, na koje se ne plasiram. I ode život. Pa evo, ja sam zadnji put bio na Euro pre 22 godine.
Ne, lažem, bio sam 2008. ali smo mi igrali. Ali na Euro gde smo mi igrali sam bio pre 22 godine. 22 godine bio sam dečkić. Pa vi vidite. Da, čudno je na ovom svetskom, ali čudno je zato što se po meni, najviše zato što se igra u ovom čudnom terminu. Zato su čudni rezultati na svetskom i sve ako drugo imaš neke reprezentacije koje imaju neku svoju generaciju. Tipa Nemačka. Eto, to kao prvi neki onaj prvi primer i najočitiji primer. Oni su promenili selektora, posle dugo godine otišao Lev i došao je Flick. Imaju smenu, nemaju pravog napadača osim Millera koji je odigrao 150 utakmica za reprezentaciju. Nije 150, 100, ne znam, 120 i nešto. Ali nemaju pravog napadača i dolazi do te smene, imaju i klince i mlađe i ovo i ono, još nisu iskombinovali i ukomponovali taj ceo tim, onda imaju neke te političke i ostale probleme kod kuće, apropo igranje u Kataru, zašto idete tamo, sve to po meni utiče na ekipu i onda Nemci ispadnu. Ma Nemci su već za njihovo poimanje fudbala i njihovo ulaganje u fudbalu u grdnom problemu. Nemcima je već ovo treće takmičenje gde ne prolaze grupu. To jest. Treći. I to vezano treće takmičenje. Kaže Boban, ko ako Pixi ode? Da pričam ili da ne pričam? Pa, Nećem da pričam. ne znam. Ma ne. Ja imam u glavi jedno ime, ali on u ovoj konstelaciji snaga sigurno neće prihvatiti poziv. Sad je skoro potpisao i klupski ugovor, dosta dobar, atraktivan. Tako da, drugog ja ne vidim ko bi to mogao da vodi na pravi način. Ja ne vem, ja. Kaže, Dejan, možda je to sve namerno urađeno kako bi došlo do neke reforme. Do reforme će doći samo ne zbog ovoga, već planirana ranije. Ali će reforma nas vratiti ponovo nazad. Jest. Evo što kaže Nikola Milinković, jer kod nas svaki koji nas odvede na svetsko nestane već posle druge tekme. Što da se radi, ljudi? Ja sam se nadao stvarno da ćemo danas da imamo podcast ono ludilo, ne znamo dakle se javim. Sa nekog bazena, iz nekog mora, iz nekog bara ili čega sa stadiona. Nešto tako, kao idemo, ajmo, prošli smo, idemo dalje, ostajemo. Ludilo, a dobro ništa. Tako da, pričamo stalno o odbrani, pa jeste, pričamo o odbrani. Da li smo mi dovoljno golova, nemaš kad primiš 8 komada, ne vredi. Samo što ta odbrana ide od vrha napada, a ne samo da se slome kola na ovoj trojici koji su pozadi. Ne, naravno, nisu odigrali to što su igrali, po meni su odigrali vrlo dobro. Ali smo imali sve ovo drugo ti je falilo. Koliko je navijača bilo na utakmici protiv Švajcarca, pa teško proceniti, mislim, ne znam, nemam tu informaciju, a ovako je stvarno teško se proceniti. Nekoliko hiljada, vrlo. Ja bih rekao, ovako kako sam video, mislim da ih je bilo recimo oko 3.000. Eto, to je moja neka, ali to je ovako procena napakteno, bukvalno. I bilo ih je više nego Švajcaraca, da, to svakako. Bilo je baš dosta više.
Samo su Švajcarci na kraju slavili. I otišli tamo kod svojih da slave. Naši su došli ovamo da pozdrave navijače, ali ne baš skroz do tribine, nego onako polako, kao pa tu negde na ivici šesnaesterce ili nešto, oni iza gola kao pozdravili ih. Jedini koji je skinuo dres svoj i bacio ga nekom u publiku, baš nekom, znači ne nekom konkretno, nego je bacio u publiku, da, je bio Tadić. Eto, i to da znate. To je ono što se videlo, ne znam da li je bilo u prenosu. Pošto smo to videli na stadionu tamo. Kaže, Dejan, možda bi drugačije prošlo da se igralo u Evropi. Ne verujem, evo, kažem vam. Večeras idealni uslovi za igru, stvarno idealni. Lagani povetarac, 23-4 stepena uveče. Totalno, znači ništa, nikad, niti vrućina, niti šta. Ništa nije smetalo. Tako da stvarno nema, što se toga tiče, nema opravdanja. Dugo smo ovde, 15. novembra smo stigli, danas je 2. decembar, znači duže od 2 nedelje. Prilagodio sam se na vremenske uslove i na vremensku razliku, na sve moguće. I sigurno da je lepše igrati futbal ovde na tih 24-5 stepeni nego igrati sad mislim sad, u Evropi na 5 ili 10. Tako da, što se mene tiče, ne vidim da ima ikakvih problema. One utakmice jedno su bile malo zeznute, jer je sunce i koliko god oni hlade, onaj teren opet te tuče ono u glavu. Ali sad ove utakmice u 6, kad je već mrak, i u 10, kad je uveliko mrak, to totalno nema veze. Eto, te u 6, možda ti kažeš, malo je toplo, ali to je malo je toplo, u 6 je recimo 28 stepeni. Šta ti fali da igraš? Stvarno ne fali ništa da igraš na 28 stepeni. Koliko pričao? 2 sata, jao. Je li Dva i po gledaš neki sata. super čar? Ma ne, katastrofa. Evo i Nikola Milinković, ovaj super stiker, hvala puno. Hvala Nikola, i da vidim da li imaš nešto i da se gasim i da mi spavam 5 sati i koliko noću. Vrtimo se u krug i ovako i onako nema šta. Žao mi je Mitra i Vlahovića, koliko god ljudi, da nije to invalidi u odbrani, nije to. To je ceo tim, svi su zajedno, nema to veze. Stvarno nema veze. Evo, Čuka, da kaže, momci, pre svega, hvala vam i svaka čast, odlično najte. Mislim da je ovo katastrofalan Kiksi. Naš senator Kiksi. I ja sam tog mišljenja isto. I ovo je tačno isto. Što kaže Goodfella, ako ćemo iskreno, mi nismo ni zaslužili, igramo danas za prolazak. Činjenica. Ma ne, kad sagledaš sve, kad staviš na papir, ni jednog jedinog trenutka nismo bili u situaciji da razmišljamo o prolazu dalje. Da. Isto, totalno, znači bez razmišljanja uopšte. Sve ranije sam se ono kao ja to kao nadam se, molim se. Danas je bilo ba. Evo, neko nas napušava i kaže bravo za Monke, bravo za Pixija, rezultat nije kakav smo očekivali, ali eto. Nismo krivi. Što pričam. Verovatno. Dobro. Ništa, Srki. Kaže, Ajde. evo Tanja, samo kaže, zašto je bio toliko veliki hajp oko ove reprezentacije, znajući da imaju jako slabu odbranu, zašto ih FSS ili selektor nije zaštitio realnim očekivanjima nacije? Znam, ali ne znam šta je nerealno u tome što smo očekivali da prođu u osminu finala. Ja mislim da to nije nerealno je bilo da smo očekivali da igraju polufinale i finale. Pričao Ali si to, realno. da očekuješ realno da prođe prvi krug, mislim, ne znam.
Nije nerealno. Ti ako ne možeš kamerom da pobediš ovdje. A svi smo verovali da smo bolji od Kameruna, tako, pobediš Portugal Sve u što je kvalifikaciji. nerealno bilo očekivati da osvojiš možda 4 boda u grupi, ili to nerealno, ne znam. Osvorio je Japan 6 bodova u grupi sa Španijom i Nemačkom. Ako već gledamo ko se vratio kući, ajmo i tako da gledamo, da je Japan osvojio 6 bodova sa Nemačkom i sa Španijom. Jeste. Sve si upravo. Ajmo, odu jedno spavim, 5 sati idem. Ajde. Čujemo se, hvala vam puno što ste bili večera sa nama. Ko nije još, neka iskoriste priliku da klikne na subscribe dugme i na zvonce. Mnogo bi nam značilo, možete i da lajkujete ovaj video ako smo nešto pametno procenite, da smo nešto pametno pričali. Jer nam i to puno znači zbog YouTube-a i svega. Hvala svima na ovim super chatovima i super stikerima. Javit ćemo se, postovat ćemo kao što smo postovali kad će ovaj podcast, postovat ćemo sutra i za dešavanja u taboru naše reprezentacije, da li će nam se neko obratiti, da li ćemo se vidjeti sa nekim, generalno kakvi su planovi. Žao nam je što smo ispali, ali što se radi, i to je fudbalski život i život jednog navijača fudbalske reprezentacije Srbije. Srki, nadam se da ćeš uspeti da odspavaš večeras, pošto Pokušaj. sinoć nisi. Da, nisam ni sinoć. I vi isto lepo spavajte i čujemo se, nadam se, sutra. Ćao svima. Laku noć svima. Ćao.